Prvi put u ruci držim teniski reket. Dobro je, znam da ga ipak odcipzam. I moram da kažem, već na prvi pogled sasvim je drugačiji od fudbala. Ja sam igrao fudbal nekad, to je bilo lako, a tenis danas zaista treba dosta umeća, treba dosta znanja. Nije ni lako ovaj baš reket. Ja sam mislio da je lakši, da je malo lakše s njim baratati. Prisjećam se filma Antonioni, ovog Blue Up, gdje oni igraju tenis bez reketa. Evo, ja sam sad u prilici da imam, da vidim da li... Opa, ode mi lopta. Morat ću je nekako sprovesti. Evo je. Teško malo. Evo, ide. Op, ipak bolje da ja probam da igram sam sa sobom, jer samo ću zaprljati. Evo, pogodio sam mrežicu. Odlično. Tenis je beli sport. Ja se, zato sam se obukao u belu košulju, imam belu kapu. Možda biste mogli da mu zovete Beli Božidar. To što je bio Beli Bora, poznati iskupljača perja. Moram da kažem da je ovo zaista uzvišen sport. Već na prvi osjećaj, mada, kažem, ja nemam baš nikakvog iskustva. Jedino što, evo, ja nešto improvizujem, ja se sam igram, evo, pokušavam da pronađem neki ritam i možda bi ja i uspeo da, evo, da imamo, opa, super, znači još jednom, opa, sad je promašaj, ali ovo bi mi bilo lepo, znači, da mi se ipak loptica vrati, tako da, evo već 2-3 minuta, ja se osjećam kao neki teniski as. Čak i moj unuk, koji ima 2 godine, kaže za sebe da je Nole. Tu su i Ana, tu su i Jelena. I mi danas imamo bitnu skupinu pravih teniskih svetskih asova. I šteta je da još u većoj meri se kod nas ne gaji ta vrsta kulturnog tihovanja. Publika mora da je tiha, mora svaki igrač da pravi pravila dobro posjeduje. Ja bih čak molio sada, ako možeš, Marko, veliki kadar. Hoću da manje i tiše pričam, da ne bih uznemirio publiku. Publike i nema, ali se plašim da moje reči ne pregode. Idem i dalje, nastavljam. Evo, možda bih mogao da igram ovako. S jedne strane, pa s druge strane. Sad ću ja da prebacim. Opa, evo, ne mogu da je stignem. Odlično. Evo je, važno je igrati se, važno je biti neprestano u pokretu, jer igra je u stvari preduslov ne samo svih umjetnosti, već i života. Zbog toga volim deci i da poručujem, igrajte se što više, provodite veliki deo vremena napolje, dolazite na teniske terene, idite na fudbalska igrališta, idite na fudbalska kupališta, pardon, pogrešio sam, idite u bazene, idite na obale reke, učite da živite sa prirodom, mada je ovo grad. I grad ima delove koji su posvećeni prirodi, pa je ovakav jedan teniski teren. Opa, zaista i čistije vazduh, i dobar osjećaj rekreative, i dobar osjećaj važnosti. Znate, imati teniski reket u ruci nije ni malo jednostavna i inferiorna stvar. Ja čak mislim da osjećati se sa njim nije mnogo različito od penkale u ruci, kao što rade pesnici. Pa bi ovaj beli sport mogao biti jedna vrsta sportske poetike. Nešto što nam daje uzvišenost, nešto što omogućuje da i u starim danima igramo, nešto što nam daje u prvim trenucima kada krenemo nogama da se pojavimo na ovako šljakastom terenu, ali nešto što je isto jako važno, kao i u ljubavi, za tenis je potrebno dvoje.